pomaže Bog i dobrodošli u vaš, moj i naš srpski svet. Kada sam razmišljao o sledećem gostu, nakon Gorana Šarića i nakon Jelene Buhač-Radojičić, palo mi na pamet da sam oduvek želeo da napišem nekakvu alternativnu istoriju hrišćanske književnosti u Srba, pa sam onda razmišljao o nečem sličnom, a opet malo širem, a to je istorija duhovne kulture u Srba i mislio sam koliko bi se razlikovao izbor najvažnijih likova i mesto i vreme posvećeno njima u odnosu na ove klasične dosadašnje postojeće sekularne istorije naše kulture i naše književnosti. I tako razmišljajući mi je palo na pamet da pozovem pred vas i nas nekoga ko sigurno pripada i istoriji hrišćanske književnosti i istoriji duhovne kulture i o kojoj sam govorio na promociji prve dve knjige njene trilogije Varoške legende i taj moj tekst smatram jednim od lepših ikada izgovorenih, a to nije slučajno, nisam bio nešto posebno inspirisan tog dana, već su te knjige me podigle iz te poluravnodušnosti koja nas prati stalno zbog obaveza, briga i izbrisale su tu godinu u kojoj sam govorio, odjednom sam se našao krajem 19. veka u nekom čudnom delu one Srbije kakvu volim, koja ima sve probleme koje ima i danas, ali ima i vrline koje, nažalost, danas ili nema ili se još uvek nisu projavile. Vaš i naš gost danas je Tajana Poterjahin, književnik, etnolog, antropolog, osoba dubokog i visokog unutrašnjeg života, neko ko ima šta da nam kaže i poruči i knjigama i u razgovoru. Čitao sam naravno njene kolumne, njene intervjue, ali pre svega njene knjige, tih nekoliko već do sada objavljenih i jedna koja se upravo priprema, o tome ćemo pomalo razgovarati. Prvo ćemo pričati i o njenom životu i književnosti, a u drugom delu našeg razgovora, mog bipolarnog intervjua, ćemo pričati o pogledu na svet koji reprezentuje kako Tajana, tako ja, nadam se i veći deo vas. I onda prvo pitanje, naravno, koje se samo nameće je ko je Tajana Poterjahin ili ko su Tajane Poterjahin? Hvala i Bog pomoga odgovor na ono na početku. To je pitanje koje verovatno čovek prvo samom sebi postavlja u nekom periodu, često, ili ne eksplicitno, ali prati čoveka kroz život i prati ga verovatno sve do kraja, upravo zato što nekako, mislim, uvek ima više nas, ali zanimljivo je, recimo, to što mi je rekla jedna, pa najbliža osoba zapravo, koja me najbolje poznaje u mom životu, da se njemu čini kako se ja od ranog detinjstva nisam uopšte promenila. Da sam ja kao neki kamen koji je takav otkako je sazdan i ja sam to doživjela kao nekakvu pohvalu. U tom smislu mogu lako i da odgovorim, ali odgovor zvuči kao neki pokušaj neke mudrosti ili anegdote kao Tajana Poterjahin, to sam ja. A zapravo mislim da je to jedini odgovor koji čovjek može i da da o sebi. To sam ja, jer je negde i nemoguće drugima sebe predstaviti onako kako jedino znamo mi sami sebe i kako nas zna Bog zapravo. Jedino sa njim možda možemo da podelimo neke istine o sebi i da ih on prepozna zaista kao istine. Tako da kad bi se čovjek opisivao onim što radi ili onim što voli, možda je to najbolji put da proba da se definiše kroz ono što voli. Ne znam, ja bih rekla na prvom mestu to da sam književnik. Dugo mi je zvučalo pretenciozno da idem sa tim. I onda čak sam i sad počela malo da idem izokola, zato što mi je neprijatno da o sebi govorim kroz nekakvu definiciju i kao da ljudima onda govorim i vi morate tako mene da vidite i doživite. To je tvoj esnaf. Ali ja sebe tako doživljavam i vidim i osjećam od kad praktično znam za sebe. Znači ne možda od nekih svojih prvih sećanja, kad sam, ne znam, imala 3 godine, ali od kad sam počela da pišem, da čitam, da razumem u tom kontekstu svet oko sebe, mislim da je to nešto čime bih mogla da sebe objasnim i sve drugo je nekako
onda po strani. Pa da razgranemo prvo Tajana Potrijahin, onom nultom tačkom njenog postojanja, jedno neobično ime, Tajana, čitao sam čak više intervjua da ti dodaje ono T, pa postaješ Tatjana, i to Potrijahin, koje ne asocira ni na Kraljevo, ni na Beograd, već na neke mnogo dalje predele, pa ajde malo Tajana, pa onda Potrijahin. Kako to? Pa ime mi je mama odabrala zato što je u toku trudnoće čitala, pa trebalo je da čita kao neku malo i lakšu literaturu, odnosno nešto što neće previše da je uzbuđuje i deprimira, već da je više raspoloži i tako je ponovo, valjda, mislim da je čitala i ranije, nisam sigurna, čitala Mariju Juri Zagorku, pošto je to spadalo kao u neku avanturističku i poluistorijsku literaturu. I tu je videla to ime i odmah je htjela da ga da detetu ako bude žensko, jer joj se dopalo, nije imalo konkurenciju nikakvu, to mi je bila... A se sećaš iz koje knjige je? Plameni inkvizitori. Plameni inkvizitori. Jeste, u pitanju je... Pošto te mnogi pominju u kontekstu i neku inkviziciju pominju. Da, slučajnost ne bih rekla. U pitanju je u knjizi ćerka nekog tobožnjeg hrvatskog kralja, da stvar bude još zanimljivija. To je njihova književna fantastika. Da. Istorijska fantastika. Međutim, nije nju odredilo ništa vezano za taj karakter lika. Ona je prosto prvi put, kaže, pričala mi je to više puta, kad je vi pročitala ime, dopalo joj se, mada možda je mogla i ranije da se sretne s njim. Mislim da u Hrvatskoj posebno ima žena sa tim imenom. Ne tako malo. A prezime je, opet nekim slučajem ga nosim zato što je to opet majčino prezime, pošto su se moji roditelji razveli i mama se vratila kod svojih roditelja nakon toga, sa mnom i sa mojim bratom. Vladimir. Da, Vladimirom, i mi smo do 18. godine nosili očevo prezime, posle toga smo uzeli mamino zato što prosto nismo imali nikakve kontakte. Kamen se okrenuo na drugu stranu. Da. Nismo imali kontakte sa ocem i bilo mi je besmisleno da nosim prezime porodice koja mi ništa nije dala i sa kojom nemam ništa, ne iz nekog revolta ili sad besa ili odricanja nekog, već više prihvatanje onog identiteta. A kakva sudbinska avantura prati prezime Potrijahin u posljednjih 100 godina? 917. je moj pradeda Nikolaj pobegao, on je bio najmlađi sin atamana tamošnjeg Gavrila i jedini je i pobegao, on je pričao, mislim ja znam iz bakine priče, ne pamtim naravno njega, kako ga je majka spakovala na neki brod i rekla mu idi bar ti se spasi i on se zaista spasao, po svemu sudeći jedini, od svoje trojice braće i oca, koji su, otac mu je već 17. mislim ubijen, braća 18. Ako se ne varam, to sam nedavno našla na nekom Telegram kanalu ruskom. I on je došao preko Bugarske, kuda već, obreo se jednog dana u tom selu Konarevo kod Kraljeva i ostao. Sad, zašto, kako, što je odlučio da ostane, baš tu, zašto nije potražio neku varoš ili grad ili nešto slično, ja ne znam. I on je malo o tome pričao. Uopšte, i o životu u Rusiji, i o dolasku, i o celokupnoj... Tih, vrlo tih, to je ono što znam o njemu, da je, on je voleo prirodu, baštu i pokušao je, reklo bi se da od tog našeg tadašnjeg dvorišta napravi neku kao malu repliku svog ruskog zavičaja, tako da je on tu posadio... A gde je zavičaj, u kom delu Rusije? On je iz Krasnodara. On napravio ribnjak, recimo, zasadio je različite vrste voća, pčele je gajio i ono kako ga pamti sad moja porodica, već je eto i baka, umrla i deka, znači ostalo je samo već polako se gube te priče i ti likovi, da je najviše volio da čuči tu među pčelama. Ništa nije govorio o svojoj porodici. Ja sam na njegovoj vojnoj knjižici ili nekom drugom dokumentu državljanstvu, ne znam, našla da mu se majka zvala Jelena, na primjer, on to nikad nije rekao nikome. Ali su mu dolazili rođaci u par navrata, 2 kompleta rođaka iz Rusije, jedni brat od strica je dolazio sa porodicom, ja mislim i više puta, i tad je bio srećan pradeda, to je baka isto pričala, da je tad možda bio najsrećniji. Da, postoji to veliko ćutanje posle tragedije. I što je sa njima... Kao i kod nas isto, posle Jasenovca, moja porodica isto ništa nije govorila o nečemu toliko važnom, eto posle te tragedije, paljenje i rušenja i načina života i te države i carstva u kojoj je živao Nikolaj,
on o tome nije isto govorio, što je isto jedno od pravih ljudskih, duševnih reakcija na tragediju koja je neizmenjiva. Da. I kaže da je bio srećan što je pričao na ruskom konačno sa nekim kad su mu došli rođaci. Mada, brat i ja smo prva generacija u porodici koja ne govori ruski. Znale su i moja mama i tetke i deka naravno, znao, tad se još učila i u školi. Ali eto, pričao je sa Rusima na ruskom jeziku. Vi mislite po ruski? Pa mislim da razlog što mi ne znamo ruski jezik je to što smo duduci za jezike zapravo, oboje, i što ne znamo ni engleski, na primjer, u onoj meri u kojoj ljudi naše generacije ga već koriste operativno. A do kada je Nikolaj živeo? On je umro 82. A znači on je baš... Jeste, živeo je relativno dugo, manje više mirno, imao je još jednu tragediju u životu, to je da je 44. mu je poginuo mlađi sin, brat mog deke, sa samo 7 godina. Neka bomba je bila, granata je ostala tu u selu i njih dvojica dečaka su se igrali, dobacivali i kod malog duška je eksplodirala i on je poginuo. To mi je recimo jedna od potresnijih priča inače koje sam čula, a ima ih nažalost mnogo zaista i ovdje u našim krajevima, a inače u svetu. On je, pradeda je u to vreme radio kao pružni radnik, tu negde u blizini je bio. I ovi meštani su potrčali da mu kažu da mu je sin stradao i rekli su mu i on je pitao prvo koji. Iako je obojicu voleo podjednako. Ali nekako u tome se kao otkrila ta lična priroda ljubavi. Da čovek hoće da zna bez kog deteta je ostao. I to je prvo što je pitao. Nakon toga se moja prababa, njegova žena, propila i onda mu je život postao dosta težak. Zbog nje i zbog problema koje je imao sa njom. Deka se rano oženio, došla je moja baka koja nije bila mnogo lakša osoba od svekrve. Tako da je taj čovjek zaista imao jednu veliku tišinu u svom životu, borio se eto za nju, da ima te pčele, da ima taj ribnjak, baštu gde može da bude sam. I bio je nekonfliktna ličnost. Da, i živeo u zemlji pčela. Da. On nije trpeo svađe, odlazio je uvek kad se ovi mladi posvađaju, pa tako, voleo je unuke, naravno, i eto, nadao se da će možda da doživi praunuče za 2 godine je Vladimira, zakasnio je Vladimir da eto, dočeka i njega. A kada i kako počinja ono zaista najvažnije u životu tvom, životu tajne potrebe? Kod nekog je to rođenje, kod nekog krštenje, kod nekog neki nevjerojatno važan susret ili neki lom ili nešto što izoštri čula ili nešto što nas naglo promeni, izmestite kamen o kome je Saša govorio, govoreći o tebi. Kada i kako po tebi onako suštinski zaista, kad bi pogledala odozgo iz neke večne perspektive, počinje sve ono najvažnije s tobom u vezi? To je jedan dan potpuno običan, gledano s polja, ali ja ga pamtim. Bila sam vrlo mala, mislim da još nisam krenula u školu. Ja sam krenula ranije sa 6 godina, znači da sam imala možda 5. Tek smo došli u Konarevo iz Beograda da živimo i bilo je proleće. I ja sam hodala kroz tu našu baštu, jer imali smo kao 2 dela dvorište gde su bili stolice, ne znam, stazica, sve, i ta bašta koja je bila kao neka poludivlja džungla, koju nikad niko nije sređivao, kao što se kosi ljudski, pa to, mislim, baka jedva uspevala deku da nagovori u jednom u sezoni da to pokosi. I bilo je proleće, zašto pamtim da je bio behar svuda. Mi smo imali puno voća i onda kad tu da hodate, sve, kad pogledate gore ne vidite nebo od toga koliko je belo. I ja sam nekako u tom trenutku shvatila da je sve unutra. Nekako kao da je tad prestala u meni želja da se igram, da se družim, da idem u selo sa drugom decom. Imali smo neko brdo gde smo terali loptu, igrali se rata, pa sam ja kao devojčica nešto pokušavala. Nekako, kao da me je to trajno zatvorilo sa tim nebom i sa tim cvećem i voćem koje je procvetalo i nekako odredilo da baš kao nekakav koren ili kamen budem na tom mestu zauvek. I
fizički mi više niti tu živimo, to dvorište je prodato, ja sam se preselila, naravno životne okolnosti su kakve jesu svakom čoveku, neverovatne, iznenađujuće i često ga vuku gde on možda i ne bi hteo, ali unutra u sebi sam tu ostala i to me nekako trajno definiše. To mesto, porodica. A šta je prethodilo tom času, tom večnutku? Da li je, jel sećaš se možda nešto što je bilo neposredno pre toga ili nešto u tom trenutku? Bila si sama? Sama, da, ne sjećam se ničega. Potpuno samo si običan iznutra dan. nešto? Da, potpuno običan dan, baš ništa se nije dogodilo ni pre, ni posle, niti se ja sećam ničega pre ili posle. I znam da u tom periodu ničeg nije bilo nekih svađa, rasprava, stresova, nije bilo ni nekih mnogo lepih događaja. Prosto doselili smo se tu, bili smo znači nekih nekoliko meseci. Ja, otkako su se moji roditelji razveli, odnosno kad sam shvatila da ćemo mi sad živeti trajno u Konarevu, a ne više u Beogradu, ja sam, pamtim to, ali dosta nejasno, imala nekakav strah da će to da se promeni i da ćemo mi ipak da se vratimo u Beograd. Iz nekog razloga, iako u to vreme ipak pretpostavljam da sam volela oca, ne sjećam se, nisam želela da moji roditelji budu zajedno i da oni budu u Beogradu. Ja sam samo želela da mi nastavimo da živimo tu, jer sam želela da živim u Konarevu, prvenstveno zbog bake. Nju smo voleli, i Vladimir i ja, i radovali smo se što smo tu došli. A ti behari, tepčani. Pa sve to što je na mene kao dete, mačići neki, pa prosto selo. Mislim, prirodno je da se detetu tu više dopada nego da ode iza zgrade. A ti dan danas kad se fotografišeš, onda to uvijek bude nekako u tom nekom seoskom, pastoralnom pejzažu. Pa to je ono što je za mene neka lepota i nešto što zaista me, čak je nadahnuće, možda i neka malo ljigava reč u tom smislu, nešto što od čega živim u stvari, to je preciznije, nešto što ja imam osjećaj da živim kad sam u tom ambijentu, kad mogu da ga gledam, tako da zaista šta je prethodilo tom trenutku ne znam, ali je bio toliko lep, očigledno da ga nisam nikad zaboravila, posebno bitno kad se ima u vidu da ja baš puno zaboravljam. Imam problem sa pamćenjem do te mere da stvarno neke stvari koje ljudi najnormalnije upamte, ja ne mogu. To je nekad, znači, večno se umešala u vreme. Tako je. Nešto je tu. Tako je, to nije događaj koji može da se zapamti ili ne. To nije kalendarski dan, to je neki izuzetan dan koji se dogodio tada. I bilo ih je posle još, ne takvih određujućih, ali s polja gledano istih, naravno, isto proleće i sa sve lepo. Srebrna medalja, drugo mesto. Drugo mesto, događaj koji je bio prelomni, pa iskreno ne znam, mislim da ih nema. Mislim da ih nema. U odnosu na taj. Mislim da ne. Zato što mogla bih sad nešto, ali to je sve mnogo bledo. Ne znam, kad sam prvi put napisala nešto i shvatila da je to kao vredno, da bih time voljela da se bavim, ali nekako i ta ideja ili spoznaja, kako god je nazvali, želja, je došla kao posljedica ovog prvog. Sve je posle išlo odatle. To neko zatvaranje. Da, tu si se popela na breg i onda si se sankama otisnula. Da, posebno što pričali su mi i mama i baka, deka, da sam ja kao dete bila relativno živahna, zainteresovana i za druženje. Ja se sjećam u Beogradu da sam kratko išla u neko obdanište, da sam se družila, razmenjivala lutke, znači bila sam onako dete donekle i ekstrovertno u odnosu na Vladimira, koji je opet od uvek bio zatvoren. Imamo njegovu fotografiju kako šeta sa rukama na leđima, kao mali penzioner. A Vladimir nije lik iz Marije Jurić Zagorka? Nije, to je ime koje je mama volela od uvek. Ja kad sam bio klinac sam išao na ferije u Baniju kod maminih i onda sam pročitao naravno sve knjige iz tamošnje biblioteke i bila su sabrana dela, celokupna dela Marije Jurić Zagorke i sećam se tog uzbuđenja, dodira sa tom Harry Potterovskom atmosferom njenom iz tog vremena. Ništa slično nisam uspio da nađem u beogradskoj varijanti, kao što sam tamo našao, i tako da i tekako mogu da razumem tu snagu imena Tajana koja tu proigrava. Možda tog dana je neka Tajana tajanstveno, kako ta reč govori, proigrala i naučila te razliku između večnosti i vremena i da budeš sigurna u sebi. Taj delikatni kamen tada stvoren, nežni kamen, je ostao čvrst, ali nešto se dešava, neke senke idu po tom kamenu. Pa, ja bih rekla... Mahovina se nije uhvatila. On prolazi sad kroz prostor i vreme
ili opet stoji kao što u reci stoji kamen i malo ga ta voda možda može da... Četvrtasti obelisk, tvoj specijalni, da. Ali u suštini zaista ja ne vidim razliku. Kad sam bio klinac, naučio sam, imao sam jako ambicioznu baku koja nije imala decu, to je tetka moje mame, i ona se bavila sa mnom i u njenoj laboratoriji sam vrlo brzo naučio da čitam i pišem, sa neke 3 godine. I onda sam počeo da čitam knjige, ozbiljne, i prva ozbiljna knjiga koju se sećam kad sam imao recimo 4,5 ili 5 godina, bila je Detinjstvo, dečaštvo, mladost Tolstojeva. I onda sam ja pokušao da namestim svoj život, onako intuitivno kao dete, da proživim bar nešto od onoga što sam čitao, što je tu nama Tolstoj predstavio. Ne znam kako sam bio uspešan, možda još uvijek živim tu knjigu, iako je odavno prošla moja mladost, ali kako bi izgledalo detinjstvo, devojaštvo, mladost Tajane Poterjahin iz ove perspektive, sad iz ovog dana, iz ovog trenutka, kad bi pogledala kako je to prošlo, do trenutka recimo kada si upisala fakultet. Pa prošlo je kao što bi prošlo sad kad bih se vratila i kad bi mi neko rekao evo sa ovom sad pameću krećeš, isto bi tako prošlo, ne zato što nisam pravila greške pa bi sad sve savršeno opet proživjela, niti zato što kao volim svoje greške pa bi sad ih još bolje učinila, nego zato što, ne znam, verujem da čovek uvek postupa onako kako jedino je njemu moguće u tom trenutku. Meni sada sva ta neka, prošlost, mada mi je to tužna reč kad kažem prošlost. Prošli deo večnosti. Da, protekli neki dani izgledaju, možda je to, takav sam čovek, kao neka bajka. Kao bajka. Ja zaista imam emocije, osjećaj za svoje detinjstvo i za svoju mladost kao da sam živjela lepši život. Ne znači da ovim sad nisam zadovoljna, da bih ja sad tu nešto menjala, ali mislim da je koren tog osjećanja to što sam živjela sa porodicom. Ja sam tu utemeljena i to je ono što mi je potrebno. I to nekoliko generacija. Da, do kraja života neću moći da zakrpim tu ranu koja nastane kad se to jednom pocepa i na kraju kad se potpuno smrću članova te porodice, nekih članova, razori. Naravno, hvala opet Bogu, nisam ostala bez majke, brata, znači ljudi koji su mlađi, umrli su mi baba i deda, mislim, to je nešto s čim se svi suočimo relativno rano u životu, ako oni nisu mnogo dugovečni. Ali ne svi na isti način. Ali da, ne svi na isti način i zato je uvek toliko nezahvalno suditi tuđ bol, tuđe osjećaje. Znači, nije moj bol za njima toliko, to možda zvuči grubo isto, toliko ličan, kao baka, deka. Posebno deka, on je isto bio introvertan, odvojen nekako od nas. Nismo s njim nikad izgradili taj nivo bliskosti kao sa bakom. Jednom godišnje sređivo dvorište. Na primjer, pa da. On je voleo garažu, on nije voleo prirodu kao njegov otac, on je voleo šrafove i to. Mikrokosmos. Da, time se bavio. Njegove pčele. Da, metalne pčele, da. Ali taj osjećaj da njihovom smrću se zauvek promenila slika, suština naše porodice. Ja se sećam, deka je umro 2006. Ja sam bila tad mlada. Kako je mene bolelo to što iste godine, ili ne sećam se sad, sledeće, umro jedan njegov prijatelj s kojim je on kad su bili mladi igrao fudbal tu u banji, imali su timo. Ja sam onda razmišljala kako nestaju ti ljudi i kako još koju deceniju ja ću ostarati i umreću isto i sve će biti obrisano. I sad kad odem u Konarevo, ono se naravno menja, na bolje ili na gore, potpuno je nevažno, neki delovi na bolje, neki na gore, ali nema. Čitave jedne prošlosti nema. Ali kada pišeš, je li pišeš svoj nadgrobni spomenik toj prošlosti ili se odupiraš smrti? Kad pišem, ja se, mislim da se odupirem. Mislim da se odupirem, da čuvam od smrti, da pobeđuje smrt. Da takvim delima se pobeđuje smrt. Da je to možda jedini način da je čovek pobedi, osim naravno Bogu čoveka da ustane iz mrtvih, ali pošto niko od nas to još uvek ne može, osim ako ga naravno vaskrsne Bog iz nekog razloga, možemo to. Možemo da zaustavimo vreme, da ga vratimo unazad i da stvorimo svet.
Ja nisam izabrala da rekreiram svoj život, svoju prošlost, svoju mladost i detinjstvo, svoje dvorište, zato što mislim da to ne bih ni mogla, nekako suviše je lično i ne znam nikoga bi osim mene interesovalo. Mislim da čovjek treba da bude i toga svestan, da neke stvari ne mora da deli. Ali, eto, pronašla sam nešto drugo što volim, što je mene samu obuzelo. To recimo, ja kad sam čitala o prošlosti kraljeva iz te epohe, kraja 19. veka, to je mene uzelo iz moje prošlosti. I pokazalo mi čitav svet pre toga. I pokazalo mi koliko je možda i taj moj dramatični doživljaj detinjstva, sve to nestalo, egocentričan, jer to tako teče. To tako teče i do nas je da uzmemo ono što nam je važno i što volimo i da probamo da ga spasemo od tog bezokog zaborava koji zaista je stihija. I kakva je uloga te petogodišnje Tajane iz onog dana u trenutku kada pišeš svoje romane, recimo te svoje varoške legende? Kakva je uloga njen? Pošto postoji ona u tebi, bez obzira na kasnije i obrazovanje i stil i nešto lektire. Ali gde ona proigrava? Kad ona odlučuje koja će se reč spustiti, kojim će tokom ići sve? Ja mislim da je ključna njena uloga. On? Da. Mislim da je ona ključna. Gospodarica. Da. Zato što moj samouki stvaralački impuls, instinkt, kako bismo ga, intuicija i opet dar koji je, smatram, urođen, su nešto na čemu sam ja vrlo malo kroz život radila. Ja znam da, i govorila sam, možda ste to i čitali, nalazili u nekim tim tekstovima, da je sad popularno predstavljati književnost kao zanat. Naravno, ona ima neki zanatski aspekt, morate da znate slova, morate da umete da ih koristite, ali u mom slučaju to je sve što sam ja naučila kroz školu i što kao da naučim 30 slova. Sve drugo je od nje. Znači, u tom trenutku kad sam se ja zatvorila za spolja, tad je počeo moj život unutra. Iz tog života unutra je proisteklo sve drugo. I proistekao je taj roman, takav kakav je, opet iz čiste mistične oblasti ljudskog bića i duha i uopšte mogućnosti ljudske da deluje u tom kontekstu i na tom polju. Ustručavala sam se neko vreme da o tome pričam i ne bih ni u ovom trenutku svuda to pričala. Zato mi je drago što sam ovde jer se nekako osjećam kao kod kuće, da mogu to da govorim. Nešto se plašim kako će drugima to da se svidi ili ne, nego ne znam, prosto kad odete u gosti kod nekoga, ne krenete da mu pričate sad svoje priče koje on smatra ludačkim i slično, ali sve manje odstupam od toga i klimam glavom kad neko mi sa druge strane kaže pa da, ali znate to je ipak vežba, to se vežba i to, sve sam manje spremna da klimam glavom. Zato što ja svoje iskustvo, književno, stvaralačko, ne težim da predstavim kao jedino moguće, jedino ispravno, prvoklasno. Samo tako nastaju dobra dela. Ja sam merilo talenta, dara, knjige i tome slično, ali stvarno sve manje pristajem da mi drugi nameću svoje uzore, svoje metode, svoje puteve. I zato kažem, to petogodišnje dete, to dete je napisalo varošku legendu. Sve ovo drugo. Ali ono je i tvoj idealni čitalac. Tako je. Tako je. Ona proverava da li si to dobro uradila. Tako je. Taj zadatak, da li si dobro obavila. Najstrožiji sud dolazi od bića koje nema nikakav odnos prema javnosti, prema karijeri, prema stvarnosti. Prvo ti makar znaš u kom razdoblju ćeš susresti onog svedržitelja u onom najvažnijem razgovoru našeg života, on će prema tebi biti mnogo milostiviji nego prema nama, jer mi ćemo nastupati u nekim drugim godinama, ti kao petogodišnjakinja, mislim ćeš mnogo bolje proći od nas. Pa, mislim da. Mislim, sudit će mi se naravno za stvari kojima sam pre svega naudila tom detetu, mislim, sad ovo počinje da liči na onu priču unutrašnje dete, zagrlite i to. Ne volim tu priču zato što upravo banalizuje ovo neko iskustvo. Nemoj nekom slučajnom da ovo liči na tu banalnu priču. Pa mislim, ako ličit će, ali prosto za možda nekoga ko ne sluša. Psihobiografija, istorija jedne duše, Tajana
Tajana lutalica, ima onaj Melmoth lutalica, veliki roman engleske romantične književnosti i francuske istovremeno. Došli smo do neke tačke gde pokušavamo sad da racionalno uobličimo neke elemente biografije koje možda zanimaju one tvoje čitaoce pre svega i tvoje buduće čitaoce. Kako je došlo do izbora jednog tako neobičnog izbora fakulteta filozofskog i te etnologije i antropologije, nečeg što zvuči tako hladno, tako sterilno, tako teško, oštro, tako sekularno, da se prosto čini kao da si tražila sparing partnera sa kojim ćeš u borbi sa njegovim argumentima da ostaneš pri svojim argumentima i da pobediš. Da li je to tako? Kako si doživjela te svoje profesore, tu temu, te sagovornike, ako su ti bili sagovornici, kolege s fakulteta, i taj susret s nečim tako sekularnim i tako modernim kao što je etnologija, sociokulturna antropologija ili već kako to sve bi. Kako si izabrala to? Mnogo je banalniji put i odgovor nego što bi želeli možda. Posebno ljudi koji me vole, ovi koji me ne vole, možda će im se baš dopasti ovo što ću da kažem. Ja sam imala problema sa školom i obrazovanjem od početka. Dakle, od prvog dana, mada sam ja tražila da me upišu ranije u školu, zato što je Vladimir već išao i onda ja sam htjela s njim, da ja ne ostajem kod kuće sama i tako. Kako se zvala škola osnovna? Đure Jakšić. Eto, lepo. Čak i za te godine vrlo retko ima. Da. I mislim da ta škola... Srpski narodni heroj Đure Jakšić. Od prvog dana sam ja vidjela da to neće ići. Sjećam se kada mi je učiteljica pokazivala gde nam je, ne znam, igralište, gde je to. Ja sam onako stajala i pitala se, dobro, kad idemo mi kući? Jer sam želela stalno da budem kod kuće. Nisam voljela da učim, nisam voljela ni da se družim preterano. Provodila sam odmore u nekom šumarku iza Brala Ljubičice kad je sezona, pečurke, neka jaja sa drugaricom sam tu pokušavala da izlegnem u nekoj slami, sjećam se toga. Dakle, si nailazila u učionicu nekad? Tako zvuči kao da su ti odmori mnogo duže trajali. Jesam, sve dok nisam počela u 4. razredu da bežim iz škole, krijući kod kuće da ne idem u školu, a krijući u školi se ne pojavljujući, tako je. Ja sam onda provodila dane, odnosno sve te sate koje bih provela u školi, što nije malo za malo dete, u nekom šumarku ispod puta. I kasnije, od 5. razreda, postojale su i ocene sve lošije. Nisam volila da učim. A kakav je pejzaž Konareva, zajedno sa tom školom, put od kuće do škole, taj šumarak, šta još to postoji? Škola je vrlo blizu Ibra, znači kad se spusti tim šumarkom ispod, koji je vrlo strm, je reka. Mi tu nismo imali dozvolu da silazimo ni od škole, niti od, naravno, porodice, jer je kao opasno, međutim ja sam naravno silazila. I kad krenemo kući, idemo kroz selo, ali to selo seče Ibarska magistrala. Tako da to nije nikakva idila naročita, ima groblje, ima onda jedan stari put koji je malo sklonjen je, naravno, nema toliko saobraćaja pa je bezbedniji. I tu sam silazila, na kraju tog starog puta, u tu neki šumarak, tu je sad nekakav parking, baš sam ovog leta bila i ožalila i to mesto. Tako da nije to selo, mislim, Konarevo je veliko selo, ja sad ne znam koliko ima sad stanovnika, ali iznad magistrale i ispod ima mnogo više prostora kuća. A koliko to daleko od Kraljeva? 6-7 kilometara. Nije mnogo daleko. Jesi išla nekad peška od Konareva do Kraljeva? Jesam. Išla sam, recimo, to najčešće kad sam htjela kasnije da idem u crkvu nedeljom, kad saznam da služi vladika Hrizostom pokojni u Kraljevu, a ja ne znam, ne ide autobus ili nešto, ili nemamo novca za autobus, to se isto dešavalo kasnije sve češće, ja onda idem peške, to je sat možda vremena, nije neki strašan napor, niti dugo traje. I upišeš ti etnologiju. Da dođemo do toga, da, mučila sam se sa školom, srednju sam upisala šumarsku, tehničar za pejzažnu arhitekturu, zašto je bila najbliže. I kao, ajde se bavim cvećem, volim cveće. Pa volim cveće. Mada sam ja molila mamu i baku da me puste da upišem u poljoprivrednoj školi u Kraljevu smer cvećar, koji traje 3 godine. Ja sam htjela da završim sa školovanjem jednostavno, ali nisu mi to dozvolili. Onda kad sam završavala srednju školu, ja sam napustila na kraju 4. godine, nisam uopšte se pojavljivala, pa sam 4. godinu posle vanredno polagala.
jer me mama ubedila da treba da završim školu nakon što sam 4 godine u nju išla. Ja sam netipična biografija za jednog intelektualca. Da, ja sam paralelno, ja sam zapravo išla u srednju školu iz manastira Žiče. I meni je mati kad sam došla u prvoj godini pitala da budem iskušenica, rekla ne može, sad si mala, kad završiš srednju školu, tada ćeš doći, a do tad dolazi, budi i tako. I kad sam ja odustala od manastira, ja sam onda odustala od škole, kao šta će mi sad? Sad mi više ne treba. A od čega nisi odustala? Od fakulteta. Ja sam upisala etnologiju zato što mama je studirala etnologiju, ali nije završila. I nikad nas nije davila sa tim pričama, nije nam to predstavljala kao neke studije koje ona mnogo volela, mada je volela zaista i pogrešila je što nije završila. Ali ja sam razmišljala, mama me je ubedila kao ti sediš po ceo dan s bakom, šta ćeš ti sediš kao sa babom u 18 godina sama, ceo dan, ne mogu. Videla sam da je to muči, da je to boli. Vladimir je već studirao uveliko, bio dobar student i ja tu sedim, Bogoslovski fakultet, i završio. I nekako tu me je slomila ta mamina briga i imala je drugih tad problema, imali smo i materijalne probleme i deka je umro malo pre toga, baka je bila sve lošije i bilo mi je prosto žao da ja sad još budem da otežavam taj teret. I duboko si udahnula? Duboko sam udahnula i onda kao šta, književnost, činilo mi se kao da će to da me uključi u taj jedan vrtlog pogrešnog pristupa književnosti iz moje perspektive. Znači, ne pogrešnog za nekoga koga književnost zanima na taj način, ali pošto mene zanima nekako iznutra, iz mene, činilo mi se da će to prosto da me unazadi. Onda kao psihologija. Ja ne znam, s psihologijom niti me interesuje i kao onda je mama valjda rekla, pa što ne upišeš etnologiju, kao zanimljivo je, nije zahtevno previše, u smislu da nema predmeta koje ne možeš, kao što recimo ja, ne znam, prirodne nauke, matematiku, to ja to ne mogu, ni pod kakvim opcijama vežbanja i ne znam čega, nikada. Tako dobro, ajde. I onda znam, nismo mogli da nabavimo knjigu iz koje se spremao prijemni neki knjižuljak i ja sam bila sva srećna. Kao, dobro, mama, hoću, ali evo ove godine nemam knjigu, nego sledeće. I onda se javila tetka i rekla, kao, evo, nabavila sam. Na opšto radi. Hvala ti puno. I ništa, spremila sam prijemni, položila. Sjećam se da sam te godine imala na testu znanja jedina sve tačne odgovore i više godina posle toga niko nije imao svih 30 iz testa znanja. I jedini nivo školovanja gde sam se ja osjećala ko na svome, to je bilo kad sam studirala. Nekako sam ušla u to odgovorno, čak i radoznalo, upravo da vidim šta sad. A koliko je to uticalo na tvoj pogled na svet, pošto to je fakultet koji ima vrlo jasno određen odnos prema stvarima, prema životu, prirodi, čoveku, ljudskoj sudbini. Kako si to uklapala u ta već prva neka verska iskustva, u razgovore sa bratom koji studira bogosloviju, Bogoslovski fakultet? Pa meni je to bilo sličnije ovome što ste rekli na početku tog pitanja. Kao neko polje gde mogu da vežbam svoje stavove. Ne mogu reći da sam sad bila konfliktna, da sam se preterano raspravljala, svađala, da, ali volela sam da kontriram, volela sam i da pitam i volela sam da kažem kad čujem da je rečeno nešto što je neistina. Jer bilo je i toga, dakle, naročito na tim predmetima religije, roda, gde, mislim, ja svoje profesore uslovno rečeno volim i odnosila sam se prema njima sa poštovanjem. Ali sve dok nisam shvatila da su deo mnogo jedne toksičnije i opasnije agende nego što je oni su tako učili i tako su naučili i dobro, oni sad to ponavljaju. Ne kažem sad svesno, niti bih sad htela, a i mogla da poimence uprem sad prstom u nekoga, jer ne znam, dakle ne mogu sad da optužujem ljude da namerno nešto rade, ili su možda zaista neobavešteni. Ali se previše puta projavila neka loša namera. A to sam i tada raspoznavala po tome što ne postoji otvorenost da se čuje. Bez obzira što sam ja studentkinja, a ne kolega. Dobro, ali taj prazni hod prsta u polu praznoj čaši, kako bi izgledao neki drugačiji hod tog prsta u polupunoj čaši, gde bi se umočilo to kroz svoje sećanje u neki
nekog čoveka koji je bez obzira što je predavao na tom fakultetu, korespondirao sa tvojim budućim životom, sa tvojim unutrašnjim duhovnim potrebama i sa nekim rečima koje si želao da čuješ eto i na fakultetu. Kontraprimer neka? Nisam. Ili misliš da... Ima i naravno kad je u pitanju nešto što je zaista vredno, nadahnjujuće i što utiče na čoveka da se on afirmiše u nekom pozitivnom smislu, onda je nekako mnogo pristojnije reći ime, nego kad treba neko da se za nešto optuži. Profesor Slobodan Naumović. On je na predmetu etnologija balkanskih društava meni sve razjasnio. I to je nevjerojatno da konfuzija koju je 30 ljudi pravilo pre toga. Kad sam ja počela da studiram, već su se čisto etnološki predmeti smatrali anahronim. Dakle, podsmevalo se studentima koji to upišu da bi saznali običaje, nošnju, igre i to, već se sve okrenulo ka toj antropološkoj, toj urbanoj, gradskoj, sociokulturnoj i rodnoj ideologiji. I rodna ideologija je zaista kao novi marksizam, dakle, kroz to mora da se prođe. Pa i asistentkinje i profesor su to, znači, hteli, ne hteli, to mora da se prođe, treći pol, treći rod i ne znam šta sve. I onda se pojavljuje čovek, nemate pojma otkud on tu, zašto je on i dalje tu, zašto ovaj čovek nije već sklonjen i kakva je to sreća da on bude tu. On je čovek neverovatne, ne samo neke erudicije koja eto tako lepo zvuči kako je on učen i zna puno. Toga je bilo i na drugoj strani. Tako je. Mada, ne. Recimo. Ti ne damo ni to. Ne, nije bilo. Ni približno. Slobodan Naumović je čovek koji je prilično zaposednut tim duhom svoje volje da prenese sve to što zna, što je naravno nekad nemoguće i zbog vremena. Mi smo ostali kod njega na predavanjima do ponoći. Tabla je posle njega izgledala tako da ne bi mogao da je dešifruje, ja mislim, ni on sam kad bi se vratio posle par sati. Ali ja sam ga slušala nepomično. Meni nikad nije palo na pamet da odem ranije, da požurim na poslednji prevoz. Nije me bilo briga kako ću da stignem do kuće. Samo da ne propustim nešto što će on da kaže. Najtragičnija stvar je to što ja, kao što rekoh, puno zaboravljam i nemam ni primere, nemam ja te fakte više u glavi. Ali natopilo se. Ali je ušlo, tako je. Nije tu tema ušlo je ono suština. Ušlo je ono što je suština sveg tog njegovog truda. A kako je on nastao? Čega je on učenik? Par reći o njemu, prosto... O njemu, ja sve što sam znala sam uslovno rečeno zaboravila. Ja sam pokušala da ga kontaktiram. Čim završimo ovaj razgovor, odmah ulazim u potragu za Slobodanom. Nije mi odgovorio na mail fakultetski. Pitala sam prijatelja koji tamo radi sada već da li on... To je bilo nešto posle korone, pa nisu imali regularno nastavu, nije ga viđao, zato što mislim da bi taj čovek zaista, ako želi, možda iz nekog razloga on ne želi i zato nije ni dostupan, bio dragocen sada našoj društvu. Mislim, to se sad tako kaže, našem društvu. Našem prostoru, uopšte našim ljudima. Zato što mnogo zna, ume da govori, kad, kažem, ne padne u taj svoj zanos koji je, mislim, zanimljivo posmatrati ako imate 6 sati, ali većina, ne znam, emisija, programa ne traje toliko. Redak čovek. I čak i širi nego što se meni dopada. Jer ja sam malo rigidna. Ja volim ideološku skučenost više. Mislim da je nekako u vremenu kad smo mnogo napadnuti, ona ispravna borbena strategija. Znači da se malo skučimo, da se malo zatvorimo, da podignemo zidove. Ne možemo da ih spuštamo dok preskače kogod hoće. Zid od naših štitova. Međutim, u njegovoj nekoj širini ja mu i ne znam konkurenta. Ali u malim količinama je važno i to, ta aroma, on je dao aromu. Pa da, niti možemo biti baš svi isti, niti je opasno toliko ako je neki čovek prosto mogao da zahvati nešto što ja ne mogu. Onda prva asocijacija vezana za susret sa njim je tvoj susret sa Bogom. To mi nekako ide jedno sa drugim. Kada i kako, na koji način, u kom uzrastu taj susret sa Bogom. Ne sa nečim što postoji ili kroz strah ili utehu od straha. Ne, baš to suočavanje sa Bogom.
to je bilo pa najvjerovatnije i prvi put ili u toj fazi, ali ja mislim prvi put kad sam došla na liturgiju da bude. Ne, drugi put. Na prvu liturgiju u životu nije me odveo niko iz porodice, jer moji nisu u tom smislu verovali. Znači, dolazio je sveštenik, sve lepo, ali... Iako ste i ti, brat, nekako obeleženi. Mene na prvu liturgiju odvela učiteljica. To je zvala me da dođem u Kraljevo, trojice su bile, sećam se, plele smo venčiće, bilo mi je lepo i tako čudno. A kolika si bila? Pa mala, mislim, ne mogu da se tačno setim, ali kad je Vladimir krenuo aktivno, što se kaže, u crkvu, njega je opet preumio tadašnji naš, a i sadašnji nastavnik u šumarskoj školi, Predrag Cvetković, koji tad, kad je Vladimir išao, nije bilo veronauke. Ovaj čovek propovedao na časovima svojih stručnih predmeta i Vladimir se prvo nešto s njim koškao, nešto se nije slagao, međutim harizma tog čoveka... Baš ovako Vladimirovski. Da, mislim, iznenađujući, kao zar on. Pa je ovaj čovek ostajao posle časova, 2 sata s njim u hodniku da mu priča, objašnjava, nije ga mrzelo, nije žurio i on ima malu decu. U to vreme sad su već veliki, ali ostajao je zbog te jedne duše. I pobedio je. Da. U Vladimirovu korist. Tako je. I onda Vladimir je krenuo u našu crkvu parohijsku, tada u Mataruškoj banji, i ja s njim, kao i uvek, što sam htjela u školu, pa u crkvu, kao gde on tu ja, mlađa sestra, od prvog ulaska sam ja razumela da tu zaista Bog stanuje. Znači, to lično biće, taj koji me gleda sa ikonostasa i odozgo, da je taj Bog tu. I nije, kažem, bilo to sad ni neki zanos, ni nešto, prosto nekakav odnos koji je možda, uslovno rečeno, remetio moj duhovni život. I kad sam bila u manastiru. Zato što sam bila vrlo nespremna da se molim formalno, da čitam, da, ne znam, vrtim tu brojanicu, da izgovaram te formule prema Bogu. Ja sam bila svesna da je to isto deo discipline, da je to deo nekog i vaspitanja hrišćanskog, da je to rutina, da ne mogu ja sada da se predstavim kao neko ko sa Bogom sedi na kafi i ćaska. Ali opet, bilo mi je strano, tuđe, i dan danas mi je, da se obraćam Bogu kao da je on neko strano biće. U svakom trenutku u svom životu imam snažan doživljaj njegovog prisustva. Kad sam činila najgore grehe, neoprostive, ja sam znala da on to vidi. I zbog toga mislim da ono što ste rekli da će možda biti blaži prema meni, jer će da sudi tom detetu pitanje. Zato što je i to dete vrlo, pa neko bi to mogao da nazove hrabrošću, ali ne znam koja je negativna reč za hrabrost. Bezobrazno zapravo. Vrlo je drskost. Vrlo je samovoljno. I možda tu postoji to neko... Ali on ima veliko iskustvo, ako tako možemo da kažemo. Da, zrnce samog tog nečeg i gotovo pa satanskog. U tom odnosu, jer i satana zna da Bog postoji u svakom trenutku, naravno. Pa se ništa nešto preterano ne... Žitija su puna ljudi koji su bili đavolji advokati pa su prešli na našu stranu. Pa pokojni razbojnik je tipičan primjer toga. Pa da. Tako da sa Bogom sam nekako odmah imala taj odnos, tu si, vidiš me, sve znaš, ali slabo sam se uvek molila i zato su umela bogosluženja da mi budu dosadna, naročito u Žiči kad bude svenoćno bdenje. Onda kad sam se već uključila da mogu samostalno da pevam i da sam razumela tipik i sve, tad mi je bilo mnogo lakše da mi prođe 8 sati. Ali kako si zakoračila iz Konareva i tog svog života u taj žički, u žičko dvorište i žički manastir i kako su se zatvorila ta vrata manastirska? Obično, jer ti u sebi imaš oba iskustva, ono Svetosavsko ulaska u manastir, ono Dositejevsko izlaska iz manastira i sigurno je jedan važan deo i onoga što pišeš i onoga što živiš obeleženo na nama nepoznate, pošto mi niko ne može da zna ako sam ne iskusi ono što drugog obeleži. Tako da ja volio samo da nam preneseš prosto kroz osjećanja, ne kroz neke formule, to ne postoji. Kako je to iskustvo? Otkud ta hrabrost ulaska i otkud ta hrabrost odlaska? To je isto neki oblik hrabrosti i nastavka života bez odbacivanja onoga zbog čega si ušla. Mislim da je meni
i odmoglo i pomoglo to što ja celu tu situaciju nisam shvatala toliko ozbiljno. I takav odnos prema životu me pratio i kasnije. Ja sam naravno želela to zaista, da živim sa njima, znam da sam osjećala zavist, recimo, kad se u Žiči završi večernje, što one idu dole, u Konak, gde je bio tada, a ja moram kući. Htjela sam da budem sa njima. Bilo je mlado sestrinstvo, možda i to negde prevagnulo, što inače nedruželjubiva i zatvorena, videla sam neke opet mlađe osobe s kojima sam sad delila nešto, imala nešto zajedničko. I koji su isto bili nedruželjubivi i zatvoreni, tako da liče... Tako je, mislila sam da bi tu mogla možda da zapravo živim svoj život mirno do kraja, neuznemiravana ovim spolja. A šta ti je Vladimir govorio, pošto sigurno se s njim razgovaralo? Ništa, naročito. On ništa. On inače mi nije govorio za tu priliku često u životu neke savete, niti mi je svoje mišljenje govorio. To je inače čudna stvar kod njega. On će da priča o svemu i sa svakim i posvađaće se i čuda, ali za lične stvari je vrlo zatvoren. I ja za mnoge situacije iz mog i iz njegovog života dan danas ne znam šta je on osjećao i mislio. Pa i on je kamen. O tome. Pa zapravo ti si kamen, mnogo više nego ja. On je kamen. On je neki... I vi ste tako... On je neki tuki. Kotrljata. I ti si zakoračila, ipak je to neki trenutak kad se ne vratiš, neke večeri se ne vratiš kući, nego ostaneš tamo. Da. Ali to je meni bilo na nivou zanimljivog. To jeste, sigurno. Da, ali samo to. Dakle, ja nisam tad proživljavala promenu unutrašnju, kao sada sam u manastiru. Mislim, realno, logično je očekivati da čovjek doživi prvi put sam sad tu ću možda ostati. Ne, ja sam onako, kao da je taj duhovno neki misaoni aspekt, mogućnost da ja sad promišljam o tom svom iskustvu, da ga uopšte imam odsečen i to je na nivou, meni je to zanimljivo i lepo i baš bih voljela eto tu da budem i to je to. Kao neko ko je gluplji nego što misli da jeste. A koja je tajna Žiča? Recimo, makar si s te strane upoznala sigurno i neki delić te tajne, one Žiče koja je obeležila ne samo Kraljevo, tvoj život, nego i naše živote. Nešto postoji u njoj, kad si sama i kad šetaš i kad hodaš. Sigurno postoji nešto. Pa nam odaj, pošto to sigurno ne možemo da nađemo u knjigama iz istorije umetnosti ili iz istorije manastira. Pa ja nisam to našla. Mislim, zato sam najverovatnije i otišla. I verovatno je to, mislim, sigurno je to je do mene. Znači i taj zaključak i verovatno nekakav feler. Možda je razlog i to što smo mi odrasli opet pored Žiče, baka nas je vodila kad je praznik i tako. Nije mi to bio ono kao kad neko ode prvi put u tako stari, drevni manastir, pa ga sad, opet tu smo bili. Pa i ljudi iz Kraljeva ne dolaze toliko na liturgiju tamo. Ja kad god sam tamo bio na liturgiju, više je bilo ljudi sa strane nego ljudi iz samo Kraljeva, a to je baš za one koji nisu bili, to je baš deo Kraljeva. Da, to je tu. Mislim, to je zapravo kao centar Kraljeva bi trebalo da bude, a onda se okolo malo širi kroz neke njive i ibar i onda ide grad. Ali kažem, ja nisam... Ali neko druženje tamo nisi uspostavila? Druženje jesam, čak možda i previše. Mati je bila popustljiva u to vreme, jer je bilo puno mladih sestara i recimo kad sam ja došla, ja sam imala 14 godina, došla je ubrzo posle mene jedna devojčica zapravo koja je samo malo starija od mene. I onda smo se mi puno družile, ali u jednom trenutku meni je to postalo besmisleno. Nisam više videla razliku između onoga što se događa u školi i onoga što se događa tu. Što je opet, kažem, do mene. Daleko od toga da nije... A kako su roditelji podneli sve to? One su vjerojatno mnogo dramatičnije to doživjeli. Mama je to podnela relativno dramatično, najviše zbog toga što ona kaže da je znala od početka da to nije za mene. Da ona ne bi dramila, da misli da je dete za to, ali da je bila sigurna da gubim vreme. I ispostavilo se još jednom da je bilo... Neke su ostale, neke iz tog sestrinca su ostale tamo. Naravno, pa većina je ostala. Izašle su možda 2-3 sestre. I kažem, bilo je u to vreme, mislim, bilo je, većina je zapravo bilo tu devojaka, žena koje su se zaista trudile, svaka sad na svoj način, ali ja se nisam trudila. I ono što je mene, to jest onaj ko je mene zapravo, ko mi je objasnio, nacrtao da ja nisam za taj život, to je pokojni vladika Hrizostom. Ja sam gledajući njega i kad služi liturgiju i kad ga sretnem predveče u porti,
nekako videla ono što treba da bude monah i shvatila da ja ne mogu. Ja volim da budem nešto potpuno. I shvatila sam da nikad neću biti. Ja mogu tu da ostanem, da mi bude lepo, da se družim s njima, da ne znam, spremamo džem, da idemo u crkvu, ali da ja nikad neću biti taj čovek koji je monah. I onda sam shvatila. Hajmo da se odmah obračunamo s jednom moralističkom pričom, pošto je valjda obračun s moralizmom možda najvažniji zadatak za sve nas, bar u odnosu na onu grupu ljudi kojima mi pripadamo i one ideale koje mi verujemo, ono o čemu ti pišeš ili o čemu ja govorim celog života. Ta ideja da je sam ulazak u manastir uvek i 100% dobro i jedino što je moguće kada već neko reši se to, a da izlazak iz manastira uvek ima u sebi nešto mračno, nešto strašno, nešto raskaluđersko, razmantijaško, da je to odustajanje, a ne deo života, jer ti imaš svoje razloge, ti imaš svoje osjećanja. Najgore kada živiš neautentično, kada živiš negde, zar nije bolje da odživiš u korist onoga u šta veruješ, a što pripada i tom manastiru, na način na koji ti izabiraš, a da se ne osjećaš falš, da se ne osjećaš loše, da se ne osjećaš, pošto ako imamo onu priču, paganska priča je ropstvo, starozavetna je biti sluga, a novozavetna je biti dete, biti kćerka, biti sin Boži. U tom smislu je pokušaj da vidimo kako da s jedne strane obrazložimo tu lakoću izlaska, kao i lakoću ulaska, kao deo života, ništa više ni manje od toga, istovremeno obračunati se sa onima koji će to unapred da gledaju kroz neku moralističku prizmu, bez ikakvog razumevanja, bez svog ličnog iskustva, samo kao tako, prosto ovo ne može, ne sme, a ovo kao može i sme. Ta vrsta tog zakonskog, starozavetnog ili pseudo-starozavetnog odnosa nas košta često toga da gubimo slobodu ili da nam se ograničava sloboda na način na koji je protiv Božje volje. Prvo, ja sam upoznala nekoliko njih i mislim da nijednom monahu koji je otišao iz manastira nije bilo lako da to uredi. Dakle, to kao prvo. Ti ljudi nisu, oni koje ja znam, otišli zato što su hteli sad nešto drugo i više im Bog nije bio važan, nego upravo zato što su razumeli da više ne mogu celi tu da budu i da će zapravo oboleti psihički, ako sebe budu primoravali na nešto što oni ne mogu. Kao što ima primjera koliko hoćeš. Mislim da je tu, ako već priđemo sa te moralističke strane, sa formalne strane, sa te strane položio si zavete, ne možeš da odeš, da se premalo govori o odgovornosti onih koji monaše ljude, zato što su ispunili formalno neki period u manastiru kao iskušenici ili ne znam šta, i da i oni valjda imaju neku odgovornost za tu dušu, jer su oni dopustili tom čoveku da se obaveže na nešto što on ne može da ispuni. I valjda duhovnik treba da vodi računa o tome podjednako koliko i taj čovek koji je tu došao. To kao prvo. Kao drugo, sad ja sam imala sreću što sam ja bila stvarno mala i što mene niko tu, mislim ni ja, ni niko drugi nije doživljavao ozbiljno. Preozbiljno. Ja i da sam ostala, ja bi još morala iskušeništva da odradim pa da bi nekom palo na pamet da me zamonaši. Dok je recimo bila jedna sestra koju mati, ne znam, 10 godina nije monašila, jako je tu živela jer je smatrala da ne treba. Ona je na kraju napustila Žiču, otišla u drugi manastir, zamonašili su je i izašla je posle godine. A koje je monaško ime koje si ti sebi odredila? Dositeja. Ja sam htjela da se zovem Dositeja i u to vreme uglavnom su sestre i birale same. Nije bilo ono da vladika ili mati. Dobro, ali ta Dositeja negde živi u tebi, nije ona nestala. Pa, ništa ne nestaje. U ponekoj šifri kad se logujem negde živi dam ime Dositeja i tako, korisničko ime i to. Ali ja kad sam odlučila da neću živeti u Žiči niti u nekom drugom manastiru, nisam to doživjela kao promenu svog odnosa sa Bogom, nego samo kao promenu svog nekog budućeg načina života. Putovali smo od Krasnodara preko Beograda do Žiče, Konareva, preko pčela, boljševika, tišine, ćutanja, ličnih tragedija, raznih izbora, jednog fantastičnog profesora
na fakultetu jednog izvanredno zanimljivog srednjoškolskog profesora koji je predavao veronauku predajući svoje tehničke predmete. Došli smo u manastir, obišli ga, izašli iz njega, ali nismo napustili ni Boga, ni duhovnost, ni sve ono što će kasnije da se tek projavi kroz romane Tajane Potrijahin. I u sledećem nastavku ćemo imati priliku da vidimo šta to danas radi Tajana, gde možete da je sretnete van ovog intervjua i na koji način ona može da bude vama korisna. I samo još da te pitam na kraju ovog našeg prvog dela razgovora, kako izgleda kada se nenamerno i bez dogovora i plana otvara duša i srce pred tolikim nepoznatim ljudima? Meni nije neobično. Meni nije neobično zato što ja, kritikuju me mama i brat, zbog toga nemam pojam od intime. Nemam osjećaj šta je intimno, šta ne treba reći, šta je porodično. Ima stvari koje ne govorim jer uključuju neke druge ljude. Recimo, za to imam osjećaj, ako pomislim da bi... Kao ovi negativci sa fakulteta? Pa ili... tako, ili posebno neko ko mi je bliski, ako bi možda mogao zbog nečega da bude povređen, rastužen i slično, ali što se tiče ovako stvari, ja nemam osjećaj da nešto ne treba da kažem bilo gde. Tako da meni nije... Dobro, ti imaš to svoje petogodišnje iskustvo, baš te briga. Da, tako da meni je prijatno svakako da pričam. Jedini otklon koji imam, to je ta neka briga zašto bi to uopšte ikog interesovalo. Ali ako je neko već tu i pretpostavimo da ga interesuje, ja mogu da odgovorim na bilo šta. Kao kada je Sveti apostol Toma gurao ruku u žive rane Hristove da bi osetio njegovo božansko, ali njegovo živo, ono živo i čovečansko, tako i ovi razgovori služe da ljudi svojim pogledom i sluhom zavire u nečiju dušu, osete pulsiranje i osete da su i njihova iskušenja, njihovi padovi, usponi, nešto što pripadaju i onima koje oni čitaju. Pa, pretpostavljam da su to motivi. Pretpostavljam ću da jesu. Lepo je verovati da je to motiv.